Iako je pričao da nikada više neće ući u reality, Mikija Đuričića ćemo ipak od septembra gledati i u Zadruzi 5. On će se i ovoga puta boriti za nagradu od 50.000 evra, a tek ćemo videti hoće li uspeti ostati do samog kraja u Beloj kući bez diskvalifikacije. Da li se plašiš susreta sa nekim od zadrugara, Tomovića kuće? Glasilo je pitanje za Mikija Đuričića, a on je odgovorio: ne plašim se, pa neka uđe, nemam ja ništa protiv Tomovića. Mi se ne gotivimo, nije podneo nikakvu prijavu, potukla se dva muškarca, još ja više dobio nego on, potukla se dva konja, ja tu dobio više nego on. Meni smetaju tu neki uvlakači koji su vikali u zatvor, vikao je Mikija.